Gospodine Obradoviću, kako vidite večerašnji skup i zašto ste ovde? Pre svega želim da čestitam organizatorima na organizaciji ovog događaja, jer ovo je zaista nešto što bi trebalo da predstavlja čast srpskog naroda koja je na neki način uvređena i ponižena glasanjem predstavnika Srbije već po treći put u Ujedinjenim nacijama protiv Rusije. Ova država nikada ne sme da se stavi na stranu NATO pakta i protiv Rusije, a to je upravo uradila Vučićeva vlast još od uvođenja sankcija Belorusiji pa do ovog trostrukog glasanja u Ujedinjenim nacijama. Tako da zaista smatram da su narodne patrole osvetale obraz srpskog naroda organizacijom ovog događaja. Bilo je potpuno prirodno da podržimo, kao što smo i prošli put podržali jednu ovakvu manifestaciju podrške Ruskoj federaciji. Jer ono što je moja glavna poruka jeste da nije ovim vlast u Srbiji izdala Rusiju. Ona je izdala Srbiju i srpske nacionalne i državne interese, jer je upravo Rusija garant očuvanja Kosova i Metohije u sastavu Srbije i garant opstanka Republike Srpske, i kada se ovako nešto radi, radi se protiv naših nacionalnih državnih interesa na prvom mestu, a onda naravno i protiv Rusije, našeg istorijskog prijatelja i saveznika. Zato je veoma važno da imamo jednu ovakvu manifestaciju, da pokažemo da se mi ne mirimo sa ovakvim odlukama naše vlasti, da to nije urađeno u naše ime, da ćemo se mi suprotstavljati svakoj ideji poput recimo daljih koraka uvođenja sankcija Rusiji ili tome sličnog. I ovo je trenutak kada treba svi da se ujedinimo, bez obzira na bilo kakve naše političke razlike. Dakle, apsolutno sve patriotske političke snage, parlamentarne, vanparlamentarne, ugledne javne ličnosti, udruženja, pojedinci, svi treba da stanemo u jedan zajednički patriotski blok za očuvanje Srbije i protiv sankcija Rusiji. I nadam se da ovaj večerašnji događaj samo početak jednog takvog daljeg patriotskog ujedinjavanja oko ovih zajedničkih ciljeva. Svedoci smo da pred izbore su sve političke partije koje su išle na izbore bile protiv uvođenja sankcija Rusiji, a sad je nekako krenulo laktanje ko će pre do Vučića da zajedno s njim izda Srbiju. Ovo je zaista jedan ozbiljan lakmus test za sve na srpskoj političkoj sceni. Ja sam već rekao i ponovit ću, srpska politička scena se više neće deliti na vlast i opoziciju dosadašnju, već će se deliti za one koji su za uvođenje sankcija Rusiji i one koji su protiv uvođenja sankcija Rusiji. I to će biti zapravo jedna vododelnica buduće srpske političke scene, i to je možda i dobro, jer će se konačno sve karte ofirati, konačno će svi pokazati svoje pravo političko lice i konačno ćemo znati ko je na kojoj strani, ko je na strani NATO-a, a ko je na strani Rusije i Srbije, odnosno naših nacionalnih i državnih interesa. Tako da, makoliko to sve izgledalo loše, ima u svemu tome i nešto dobro, a to je što ćemo konačno videti ko je pravi prijatelj Rusije i ko je zapravo pravi patriota u Srbiji. Da li verujete da ovakvim narodnim okupljanjem, ovom sabornošću, možemo da sprečimo da dođe do tog sramnog čina koji je očigledno planiran? Apsolutno. Mi moramo napraviti niz koraka koji će na neki način poslati jasnu poruku našem državnom rukovodstvu da se ne igra sa uvođenjem sankcija Rusiji. Mi smo ovih dana imali onu zajedničku konferenciju sa Srpskom strankom Zavetnici. To je na neki način početak političkog ujedinjavanja oko pravljenja jednog zajedničkog bloka protiv uvođenja sankcija Rusiji. Ovih dana očekujem da će se oglasiti i srpski intelektualci koji će takođe to isto reći. Na ovaj način svi zajedno na ulici to poručujemo. I to će onda biti jedan široki opozicioni patriotski front koji će poručivati isto da naša vlast ne sme da uvede sankcije Rusiji, da ne sme da stane na stranu NATO-a, a protiv Rusije. To će biti ozbiljan pritisak. Ako naša vlast eventualno se odluči da krene tim pogubnim putem, onda će imati još veći otpor i još veće proteste, i ja mislim da to Vučićeva vlast neće preživeti. Pre izbora ste još najavljivali da patriotski blok planira proširenje i posle izbora više patriotskih organizacija, stranaka, oni koji su učestvovali i oni koji su ostali koji nisu prešli cenzus. Da li je takva akcija? Apsolutno, mi smo to želeli pre ovih izbora. Mi smo pozitivno odgovorili na predlog profesora doktora Miloša Kovića da svi oni koji su na referendumu bili protiv promene ustave naprave jednu zajedničku izbornu listu. Ja sam bio spreman da se odreknem i svoje predsjedničke kandidature zarad jednog zajedničkog predsjedničkog kandidata kompletne patriotske opozicije.
to možda nije bilo realno pre nekoliko meseci, pre ovih izbora, ali je itekako realno danas kada svi imamo jedan zajednički cilj, a to je upravo borba protiv uvođenja sankcija Rusiji, borba za očuvanje Kosova i Metohije u sastavu Srbije, borba za opstanak Republike Srpske. Eto dovoljnih razloga da se napravi jedan još širi patriotski suverenistički blok. Ja sam pozvao bukvalno sve i parlamentarne i van parlamentarne političke opcije, dakle i brojne birače čiji su predstavnici ostali ispod cenzusa, da se ujedinimo u ovaj zajednički blok i mislim da je to pravi put kojim dalje treba ići. Veoma je važno da razbijemo ovaj monopol bivše i sadašnje vlasti, ovu obnovljenu ljubav između Vučića i Đilasa i da pokažemo da postoji jedan treći blok, a taj blok je jedino patriotski i to je put kojim treba dalje ići. Hvala vam najlepše. Hvala vama. Doktore, šta kažete? Je li zdravo biti na ovom skupu večeras? Pa, zdravo jeste sigurno, zdravo u mozgu, ali na ovom skupu je neophodno biti ako ste Srbin i ako ste pravoslavac. Jer prisustvo na ovom skupu znači da podržavate našu braću koja su tamo u velikim problemima. Ne mislim na našu braću u Rusiji, nego mislim na našu pravoslavnu braću u Ukrajini koja su bila na strašnim mukama zadnjih 9 godina na koje se upozoravalo i o kojima se pričalo, ali o kojima, nažalost, niko nije hteo dalje da govori i dalje da prenosi. I onda su sada našli ti strani mediji da pričaju kako je Rusija izvršila invaziju. Rusija nije izvršila invaziju, Rusija je krenula u odbranu svog naroda, kao što smo i mi kretali u odbranu našeg naroda, ali, nažalost, na nas je krenulo 19 njih velikih, strašnih, da nas zaustave, pa ne znam zašto sada nisu krenuli na Rusiju, isti ti veliki i strašni, da je zaustave. Ima narodna poslovica koju ću početi, ali neću je završiti, kaže, boj se ovna, boj se... Tolike stranke su učestvovali u izborima, sve protiv sankcija, a sad se laktaju ko će s Vučićem prvi da potpiše izdaju. Pa znate šta, ti koji budu potpisali izdaju, oni su je potpisali i mislim da su potpisali smrtnu presudu na svoju političku karijeru, zato što je najgora stvar kada narod obmanete u tako kratkom periodu posle završetka izbora. Narod će to znati da kazni i nadam se da će to i da uradi. Pre izbora ste čak jednom momentu i pričali o tome da, eto, vrlo je čudno da kod nas nema nijednog ruskog leka ili vrlo malo ih ima, smo zapljusnuti lekovima i farmakološkom mafijom sa zapada. Da li ima neke šanse da se to sada u ovim situacijama počne se menjati? Pa znate šta, prvo kod nas mora da dođe do drastične promene zakona, odnosno mora da se uvedu novi protokoli za uvođenje nekih lekova, mora da se promeni taj zakon. Druga stvar, Rusi imaju jedan neverovatan običaj da jako malo koriste farmaceutske preparate, odnosno sintetske preparate. Vi u Rusiji na svakih 10 apoteka u kojima se prodaju prirodni preparati imate jednu. Možda bismo mogli i mi to da uvedemo, da se vratimo prirodi, jer za svaku bolest lek u prirodi postoji. Samo je pitanje da li neko na bolestima želi da zaradi ili želi da leči ljude. U tome je razlika između farmaceutske industrije i lekara. Lekari žele da leče, a farmaceutska industrija želi da ljudi budu bolesni kako bi mogli da prodaju svoje preparate. Evo i da završimo ovaj razgovor sa kako radili, tako nam i Bog pomogao. Tako je. Sve najlepše, doktore. Živi bili, prijatno. Doktore Petroviću, evo, zatičemo vas ovde na večerašnjem skupu za podršku Rusiji, odnosno skupu protiv uvođenja sankcija Rusiji. Vaš komentar? Pa mislim da je ovo jako dobro i da je ideja odlična. Imam utisak, vi verovatno bolje znate, ja ne gledam baš medije, sa mnogo ljudima s kojima sam razgovarao, niko nije čuo za ovaj skup, od običnih građana. Pretpostavljam da mediji, ovi zvanični, da su se slabo oglašavali. Ali, ovo je solidan broj ljudi, ali imam utisak da ljudi nisu čuli. Oni koji su čuli, došli su u velikom broju, u velikom, ovdje ima nekoliko hiljada ljudi. Ali ponavljam, ja sam razgovarao možda sa 100 ljudi u zadnjih nekoliko dana, niko nije čuo za skup. Običnih građana, porodičnih ljudi, mojih komšija, u rekreativnim medijima, niko nije čuo. Čak sad kad sam krenuo, sa nekoliko ljudi se vide u Knez Mihajlovo, oni su se čudili gde ja to ide. Prema tome, alternativni mediji, od kojih je Srbin Info, Kanal Centar, veoma značajno, kao čitava kuća, ipak
ne mogu da se obrate celokupnoj javnosti, naročito u Beogradu, ali sve zajedno, ovo je jedan lep rezultat, ima tamo dosta ljudi koji sad pridolaze. I to je karakteristično, ako se sećate, ono za Kosovo i Metohiju, pre dve godine krenuli smo sa 300 ljudi, pa je naraslo na 5000. Znači, ljudi se pridružuju, jer je ovo jedna lepa ideja. Nama preti velika opasnost, u koju ja ne verujem preveliko, ja sam realan, mislim da režim takav kakav je, neće se usuditi da uvede sankcije. Ali i ovaj skup i slične manifestacije treba da vas krenu pažnju i da demokratski lobiraju. I da kažem, na kraju, video sam pre sat vremena, skupljaju peticije, pet aktivica za Ukrajinu. Ja priđem tamo, niko im ne prilazi, ja se predstavim, pokažem onu knjigu koja je izvršla, ona je plavo-žuta. Sve lepo bilo, međutim, kada sam pitao neke stvari za zabranu jezika, ovo, i još par ljudi došli i rekli su da je fašist i da se ona izredirao, on je krenuo tako brutalno samo da sam joj rekao, slušajte, znate, da nije ovde. Znači, posle kad sam se vraćao, isto nikog nema. Znači, jedino što me interesovalo, da li je to NVO, što sam bliži, dobila neku kintu da deluje, ili su sami Ukrajinci iz Vojvodine. Nemam odgovor na to pitanje. Evo, ja sam ih slikao, baš me interesuje, dakle, mislim, to je naravno demokratsko pravo, ali ne radi se to tako. Oni se svađaju sa ljudima i tako dalje. Opet ovde, uz minimum neke organizacije, velike broj ljudi. To verovatno pokazuje indikator reakcije javnosti u Srbiji, koja je tradicionalno rusofilska i mislim da jedan eksperiment sa Ukrajinom, ukrajinskom nacijom, koji je nastao među vremenu, neće dati taj rezultat i, evo, kažem iskreno, da će produk svega ovog biti ono što bi bilo demokratskim putem. Stvorit će se Nova Rusija kao posebna celina i mi ćemo, verovatno, na Dunavu, u najgorem slučaju, na Dnjestru, imati u susedstvu, da li kao federalnu jedinicu, konfederalnu jedinicu, nezavisnu državu ili sutra deo Rusije, i ponovo će ruski uticaj ovde biti kakav jeste. A zašto je to bitno? Rusija je od svih velikih svetskih sila jedina koja u startu ima i pozitivnu emociju ka Srbiji. I mi to znamo, mi to cenimo i mi to poštujemo. Naravno, nemam ništa protiv Ukrajinaca, ali iz mog izučavanja 18 godina ove problematike, to je sklepano preko noći i makar polovina građana Ukrajine je bliža proruskom identitetu. I to je demokratija i to su narod. Čitav zapad nastaje kada su oni zabranjeni, ta vlast, te stranke, to, i imamo sad to što imamo, nažalost, treba da se zalažemo da se to prekine. Ja mislim, demokratskim izjašnjavanjem da ćemo biti u susedstvu sa Novorosijom. Samo na kraju, kažete da ne verujete da će vlast uvesti sankcije Rusiji? Sa real politike, uzimanja u obzir realnih pokazatelja, bliži sam toj opciji, ali ostavljam jedno 25 do 30% šansi da bi režim Aleksandra Vučića mogao da uvede sankcije Rusiji, što bi bio samoubilački čin za taj režim i težak udarac za elementarne srpske nacionalne interese. Ipak se nadam da preovladava realnost, a i ovo je jedna vrsta demokratskog izjašnjavanja i jednog pozitivnog pritiska prema vladi, isto kao što ova grupa NVO ili ne znam čega, koja je potpuno sama. Ja sam fotografisao, to je tužno gledati, u prepunoj Knez Mihajlovoj, pet ljudi sa ukrajinskim zastavama skupio neke potpise, niko im ne prilazi, ne znam, 10 minuta, i to je isto deo stvarnosti. Meni je žao ukrajinsku stranu, zašto se oni tako predstavljaju i zašto pokušavaju polovinu stanovništva koja je ruskojezična, da im izmene identitet. I vi ste videli, lider proruske stranke, parlamentarne, se hvata kao zločinac samo zato, to je prosto apsurd. I mislim da je Amerika došla u jedan čorsokak od aplauza Jeljcinu koji puca na parlament topovima i na poslanike do ove situacije. Dakle, Lukašenko koji ima većinsku podršku svog stanovništva je nedemokrata, a Zelenski kao produkt zabrane 11 proruskih političkih stranaka i ne znam koliko zločina i tako dalje je demokrata. Mislim ipak da posle slučaja Trumpa ni u samoj Americi malo ko više veruje u demokratiju duboke države. Jasno. Šta mislite, kako je bila pozicija ukoliko bi došlo do izdaje Vučića, Vučićevog režima? Kako je bio položaj Kosova i Republike Srpske? To bi bilo strašno. Bolje da ne razmišljamo u tom pravcu. Hajdemo da učinimo sve sa naše strane. Vidite, vi vrlo dobro znate da smo mi faktički, ali ja sam profesionalac koji jede hleb 18 godina,
se bavim Ukrajinom, kao jednim okolom. I ja nisam do nedavno imao prilike da se pojavim negde. A sad ne mogu da se odbim, po dva puta dnevno gostujem u vrlo jakim medijima. I ne samo ja, ima tu pukovnik Đošić, generali Kastratović, Mitar Kovač, Toma Kovač. Desetina ljudi. Meni se čini i da je to jedan pokazatelj da režim pokušava da uspostavi neku distancu, da nisu samo NATO lobisti u medijima koji redovno gube duele sa nama i sa aspekta činjenice i sa aspekta neke elementarne kulture. Prema tome, i to me ohrabruje, ali i to je jedan perpetuum mobile. Što ljudi više gledaju i čuje tu istinu, oni su više spremni da se bore da ne budu sankcije Rusiji i to je jedan zatvoreni krug uspeha. Kao što je i ovaj uspešan miting će biti postrek za neki drugi sličan sobot. Prema tome treba da radimo i mislim da će rezultat doći. Ono što bih zadnje rekao, izbori za predsjedničke za Francuskoj su pokazali da su za anti-NATO i anti-američke kandidate glasalo 60% izašlih Francuza. Znači za Marine Le Pen 24%, za Mélenchona 22%, 7,5% za Zemura, onda Nikolu Dipona 2,5% i još nekoliko manjih antiglobalističkih, neokomunističkih i ovih sličnih kandidata, to je 60%. I oni će mađioničarskim trikovima, koje ne sumnju, izabrati Macrona, pretpostavljam, ali kako je vladati jednom idejom gde 60% građana je protiv. Prema tome, svet se menja i oni koji su za Trumpa nisu za duboku državu. Mislim da se ne može nešto stiskati dole i sabijati beskonačno. Sada je došlo do eksplozije sveg tog nezadovoljstva i mislim da će se ove sankcije Europske unije, gde 35% svih žitarica dolaze odavde, iz Rusije, iz Ukrajine, to je perpetuum mobile propasti i ne može se samo štampanjem dolara i nekim preporukama Švaba dalje napredovati. Tako da mislim da budemo strpljivi, da radimo i ovde će se stvari menjati evolucijom režima u pravcu da ne ide do maksimalnih izdaja, dok ne sazre snaga patriotske opozicije, koja je, nažalost, prokuckala da ovim delom ove izbore. Vi i ja smo dokaz da smo organizirali prvo vi pa ja izbore pre zatvaranja. Prosto logiku smo potrebili, nije bilo organizovane patriotske opozicije. Pokret za Kraljevinu Srbiju, njegove dve frakcije nisu ovde sa nama. One nisu ni protiv neoliberalne ekonomije. Zašto se mi koji jesmo, ima nas previše, nismo udružili i napravili 30% ljudi u parlamentu, a sutra vlast. Ali, to su sve neke dečije bolesti, optimista sam, idemo napred, američka hegemonija slabi i mislim da ovo sa Rusijom je jedan epohalan. Dakle, Rusija, ponavljam, će izaći u ovoj onoj meri široko na Crno more i skoro do Balkana, od Dnjestra, a možda i do Dunava. To će uticati na pojačani njen uticaj na Balkanu, paralelno sa nekim južnim tokom koji će se vremena odjaviti. Tako da idu bolji vremena da nama, mi koji malo i sedimo, više ili manje, smo preturili da se bavili mnogo što šta, ali mislim za ove mlađe generacije ima bolje perspektive, ali trebamo se boriti. Samo tako ćemo nešto raditi. Eto to je. Ovaj kanal je mnogo uradio za promociju slobode medija i da se ljudi uopšte upoznaju sa nekim stvarima i mislim da on snosi jednu veliku uspeh za slobodu medija uopšte. A videli smo, nažalost, N1 i njegovo izveštavanje, potanje ukrajinske krize, ne moramo da idemo dalje, neke druge, svako nosi svoj krst. Svi ćemo umreti pre ili kasnije, ali ljudima moralnim nije nevažno kako su imali misiju na zemlji, na ovom svetu. Nije sve u jedinju pet šampita i putovanjima po svetu, ne znam, nekim markama, odeće ili tako dalje, sve je to prolazno. I zato mislim da ovi ljudi koji su se ovde okupili, a i većina u Srbiji, ima ipak neke vrednosti koje će se ostvariti paralelno sa željom da imamo bolji život. Stvarno ova ekonomija u sve šminkanje ne vodi nas baš najbolje. Sa tim rečima na kraju i da završimo, hvala vam najlepše, doktore Petrović. Hvala.